Sve počinje vizijom. Naša je najveća. Mi kreiramo, razvijamo i volimo ovu zemlju, ove ljude. Inspirišemo i žudimo za znanjem. Podržavamo, gradimo i vodimo hrabre. Da bi oni mogli da vode nas. Investiramo. Proizvodimo i ponosno ostavljamo vredno nasleđe za budućnost. Za bolji svet. Delta Holding. Stvaramo biznise, gradimo ljude.